Evo ovdje smo na ulazu u hotel gospođe Lazarević. Kako možemo da primetimo, u toku je jedno veliko spremanje, reklo bi se, ili čišćenje zapravo. Da. O čemu se radi? Pa evo, počeli smo sa čišćenjem hotela, s obzirom da, znači, kao što smo ranije konstatovali i izjavili već da unutra ima puno stvari koje treba da se izbace, sve to uništeno, pa se radi sad. Znači, prvo da bi se počelo, mora prvo sve ove stvari da se izbace. S obzirom da ima tu puno prostorija i tako dalje, u kojoj ste fazi sada, koji se deo sređuje? Znači, ovaj sala je velika, ova sala i ovo to je očišćeno, sada ide spremanje prvog sprata, gde su bile, ja mislim, uprava kancelarije i to. A sala velika, očišćena. Kakva je situacija sa sobama? Pa sobe su u haotičnom stanju, znači sve to ide isto napolje, tako da evo dobar deo nekih ljudi koji su zainteresovani nešto uzimaju, sekundarne sirovine i toli, znači sve ide. To se prodaje, tako? Da, ako nešto može, ako nešto vredi, ako se je nekome nešto tako potrebno, znači ljudi uzimaju, ako ne, uklanja se, ako ne, sve će to da ide na deponiju. Evo samo da kažem ukratko, dakle, ovo možemo smatrati prvim korakom ka sanaciji hotela i realizaciji vaših planova. Dalje, šta sledi? Pa, uporedo radimo, znači javljaju se ljudi koji su uzeli tender da osmisle hotel, u ozbiljnim smo s pregovorima sa inženjerima, arhitektama i to, tako da će oni da dođu, bit će još zgodnije, jer su neki ljudi bili dok je ovo bilo puno, sad kad budu prostorije prazne, još bolje će biti da snime stanje, situaciju, da dadu neki predlog na osnovu naših zahteva i onda će da budemo spremni na proleće da se krene sa radovima. Hvala. Tako, hvala i vama.